Noć u eliti bila je krajnje turbulentna. Krug oko Mione se svaki danom sve više sužava i postoji mogućnost da će morati hitno da reaguje kako bi sačuvala sebe. Ulazak zgodnog i poželjnog Stanislava Krofaka potpuno je poremetio njegovu bivšu devojku Mionu Jovanović i njen odnos sa reperom Nenadom Aleksićem Ša. Veza Mione i Ša prepuna je trzavica, a reper svakodnevno ima nove želje i zahteve. Koje Miona sve više bojkotuje, sinoć je Ša potvrdio da Miona ne sme da ima prijateljice, da ne može da razgovara s Aneli Ahmić, zbog čega je Jovanovićeva krenula para na uši. Naglasila je kako je Stanislav nikad nije branio druženje i da je više vremena provodio sa njegovim prijateljima, što je dodatno isprovociralo i razbesnalo repera. Ti mene ne poštuješ uopšte, ja sam ljuta na tebe, rekla je Miona. Pa šta, upitao je Ša. Ti prekidaš ljude kada pričaju, meni ne daš da pričam, a ona je u pravu jer ne daš da se družimo, stalno mi je prigovaraš kada smo na žurci, rekla je Miona. Pa na žurci ne možete tako da se ponašate, to mi smeta, govorio je Ša. Ma daj, tebi sve smeta, a meni Stanislav nije branio da se družim sa ljudima, bila sam više sa njegovim prijateljima jer sam živela kod njega, rekla je Miona. Da, ti njega sada veličaš, rekao je Ša. Ti kada si u crvenom ne slušaš ljude, dodala je Miona. Aneli je tokom sinoćne emisije Pitanje novinara potvrdila da je Ša Mioni zabranio svaku komunikaciju sa ukućanima, što je posebno nasmejalo Stanislava, jer nije mogao da poveruje šta je njegova bivša izabranica sebi dozvoljava u novoj vezi.